Dobro vam veče, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Izoštreno. Pri kraju smo jula meseca i evo nekako, ovi letni meseci su meseci kada nam grad diše i pulsira nekom drugačijom energijom, kada je puno dešavanja u gradu, kada je puno nekih festivala, kada je puno gostiju, kada nekako i sam grad izgleda drugačije i mi se osjećamo drugačije. Jednu takvu manifestaciju smo upravo ispratili prošle nedelje. Sigurna sam da znate o čemu ste radi. Bili ste svedoci, bilo da ste šetili Pobedinom, bilo da ste bili na letnjoj pozornici ili pratili bilo koji od niških i ne samo niških medija. Radi se o 17. ove godine 17. Međunarodnom festivalu studentskog folklora u organizaciji Studentskog kulturnog centra. To su oni divni igrački festivalski dani, kada Niš izgleda kao, ajde, neki naš evropski, balkanski Rio de Janeiro. I to je onako jedna zaista divna letnja manifestacija, ali je jedna od manifestacija koju organizuje Studentski kulturni centar. Studentski kulturni centar je, ja to stalno volim da ističem, postoji, svaki grad ima nekoliko referentnih tačaka po kojima se taj grad prepoznaje svuda van i grada, možda i definitivno van države. Studentski kulturni centar je jedan od tih referentnih tačaka po kojima se Niš prepoznaje kod nas, a i u svetu. O aktivnostima Studentskog kulturnog centra, o svemu onome, ili barem o deliću, a mnogo je toga, pa ćemo onda dohvatiti, onako pokušati da dohvatimo, barem površinski, sve ono čime se oni bave, pričamo i večeras. Gost televizije BLMI, Predrag Jelenković, direktor Studentskog kulturnog centra Niš. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Pa evo da krenemo prvo od jedne od referentnih tačaka. Ja to zaista uvek volim da istaknem. Nekako uvek svaki grad ima te neke kulturno-istorijske spomenike, znamenitosti, institucije, manifestacije po kojima je prepoznatljiv u zemlji, pa i u inostranstvu. Studentski kulturni centar je definitivno jedna od referentnih tačaka po kojima se Niš prepoznaje. Pa sami ste rekli, što naravno ne umanjuje i aktivnosti ostalih ustanova kulture. Pre svega Niški kulturni centar sa svojim manifestacijama, jako bitnim za ovaj grad, manifestacije koje postoje mnogo duže nego li naši festivali, pre svega filmski susreti, horske svečanosti, pa u zadnje vreme i Misomnija. Ali mi se trudimo da to budemo, eto, na neki način partneri, da ne budemo konkurencija jednim drugima. I naravno, ostale ustanove kulture stvarno zavređuju da Niš bude prepoznatljiv i pod njima, kao što su festivali pozorišta, Lutkarskog, Narodnog pozorišta i ostalih ustanova kulture sa svojim nekim događajima. Nekako, s obzirom da je kultura na ovim prostorima, ne samo na ovim, ali da se držimo ovih naših prostora, balkanskih, uvek nekako bude zadnje, to neko siroče za koje se izdvoji najmanje para, uvek nekako, dajte prvo da rešimo sve neke egzistencijalne životne stvari i egzistencijalna životna pitanja, pa za kulturu ako ostane. Stiče se utisak da se zaista, eto, predstavnici kulturnih institucija i kulturne institucije u gradu zaista svojski bore da nekako održe tu nit raznoraznih kulturnih sadržaja. I kad se pogleda onako šta se sve nudi od tih kulturnih sadržaja, koliko je to široka lepeza asortimana koji se nudi publici kulturnog, ajde da se možda i tako izrazim, zaista je to ozbiljna borba, lavovska borba. Jeste, očigledno da je, kako da vam kažem, ne to samo da je za kulturu uvek manje par, nego prosto vi na tržištu imate, kad kažem na tržištu, mislim na nivou države imate, pošto smo mi republička ustanova, ima toliko dobrih događaja, manifestacija, festivala, toliko ustanova kulture, da mi to što dobijemo, naravno, od osnivača Ministarstva prosvete i vrlo redovno, ono što se kaže, sezonski za naše festivale i naše potrebe od Ministarstva kulture, a u zadnje vreme i od grada Niša, to je nešto što nama potpuno zadovoljava, naravno para nikad dosta, ali to je sa tim nekim budžetom uspemo da, evo konkretno što ste pomenuli, festival folklora smo uspeli na jedan, nadam se, veličanstven način, kako smo mogli da čujemo i od građana koji su
posjećivali ovaj festival, da je to bilo na jednom nivou baš onako svetskom, pošto sam festival pripada CIOF organizacija. CIOF organizacija je međunarodna organizacija festivala koja je pri UNESCO. S tim u vezi smo i na neki način dobili i potvrdu pre par godina, 2021. da ispunjavamo sve te uslove kako CIOF pravila nalažu, počeši od tehničkih uslova, smeštaja, ishrane, pratićeg programa, u smislu da sve naše učesnike vodimo na naše lokalitete, obilazimo grad i prosto mislim da u tih 4-5 dana je Niš stvarno jedan turistički centar. Tu vam je blizu 250 stranaca i mislim da u tom trenutku stvarno, ja ne znam da li u toku godine, moja koleginica iz turističke organizacije možda bolje zna, ali vi imate za tih 4-5 dana 250 stranaca u gradu, što je jako važno za Niš i mislim da je festival baš onako namenjen gradu Nišu, jer zaslužuje da takav grad Niš zaslužuje da takav jedan festival postoji. Da li kuriozitet ovog festivala je što se ne održava samo u Nišu? Nekako znaju i naši sugrađani, početak, kraj festivala je negde ostavljen za nišku publiku, za neko ono, one velelepne koncerte na otvaranju i zatvaranju, ali nekako ste, ne nekako, već ste proširili prosto i geografski poziciju održavanja festivala, tako da sve te igračke ansamble koji dolaze u Niš zapravo mogu da vide ljudi iz Bele Palanke, iz Vladičinog Hana, Ražnja, Sokobanje, Knjaževca. Pa to je nešto što, kako bi ga nazvali, da taj kulturni turizam malo podelimo sa našim okruženjem. Upravo su ti te opštine i gradovi nekako gravitiraju ka Nišu i eto, hteli smo na jedan način da to podelimo, da ne bude samo svih tih dana samo da se dešava u Nišu. Te opštine su izrazile želju da i oni vide folklorne ansamble od Kolumbije, Kine i svih ostalih učesnika, da ih sad ne nabrajamo ovde. I to, ta tradicija postoji već duže vreme. U zadnje vreme smo imali pozive iz Prokuplja, Leskovca, ne bi li to proširili, ali je za sada to nemoguće iz razloga što su pravila CIOF-a jasna. Toliko traje festival. Da li ćemo razgovarati sledeće godine na tu temu, da li to postoji mogućnost ili ne, mislim za sada da ne. Iz razloga što nakon našeg festivala već 21. jula počinje festival u Čačku. Nakon Čačka festival u Kragujevcu, nakon Kragujevca Kraljevo. I tako da su, pa ne mogu da kažem većina, ali deo tih ansambala su vezani upravo za te njihove turneje i onda oni kad apliciraju za festival, odmah znaju gde idu, koje je sledeći grad, koje je sledeći festival. Postoji i ansambli koji nemaju takav aranžman, prosto se ili vraćaju kući, ali to je tema za razmišljenje, pre svega za upravni odbor CIOF-a, pa je dobra tema i da vidimo upravo zbog ovih poziva, kao što su ova dva grada, Leskovac i Prokuplje, da li postoji mogućnost ili ne. Za sada to izgleda, ajde neću kažem, teoretski je nemoguće, ali za sada izgleda praktično nemoguće. I svi gosti, svi ansambli koji dođu u Niš, evo, počeli smo o tome, pa evo, i tu samo da nekako uokvirimo priču. Svi ansambli koji dođu u Niš, uopšte dođu u ove naše krajeve, dođu na festival, vrate se kući prepuni utisaka. I to je sad, kad pričate sa njima, ne zna se šta ih se više dojmilo, jel? Da li je gostoprimljivost, da li je organizacija, da li to što uvek u svakom trenutku imaju u sebe volontere iz Studentskog kulturnog centra i da im pokažu grad i da im nacrtaju mapu ako treba i oko smeštaja i oko ishrane i oko, znam da je bilo eto i nekih posebnih zahteva za ishranu, pa si tome izlazilo u susret. Pa publika divna, naša publika koja zaista ovacijama isprati svaki ansambl. Nije ni čudo što se svake godine sve veći broj ansambla javlja i želi da dođe da učestvuje na ovom festivalu. Očigledno da smo ostavili dobar utisak. Ono što, recimo, gledaoci ne znaju, verovatno i vi, a što je u stvari draž
nas organizatora, kad kažem nas, mislim na kompletnu ekipu iz Studentskog kulturnog centra, sve one ljude koji rade danonoćno, naravno i volontere koji nam svake godine dosta pomažu, je to što svi učesnici festivala anonimnoj anketi glasaju o vama i vašem gostoprimstvu, vašoj organizaciji. Dobro. Gde nema nikakvih lobiranja, uticaja na nekih, tako da mi dobijamo rezultate posle izvesnog vremena, kako su nas ocenili. Znači, svaki učesnik dobije taj upitnik, da li je bilo u redu sve što se tiče tehničke podrške, da li je bilo u redu što se tiče smeštaja, ishrane i sve ono što sam napomenuo, i mnogih sitnih detalja sad, da ne bi zamarali publiku sa tim, odnosno gledalce, tako da je to nešto što jedva iščekujemo da vidimo kako smo to ocenjeni ove godine. I to je nešto što u stvari nama drži taj rejting u CIOF-u, da smo na tom nekom nivou i to je, kako vam kažem, uvek enigma šta će biti, kako će biti, čekajući rezultat da bi znali za sledeću godinu kad otvorimo konkurs i svi oni koji žele i čuju i vide, oni znaju kako se, da kažem, provela prethodna ekipa ansambala u Nišu. Ja rekoh na početku, ovo je možda najsvežije, pa smo eto od nje počeli, ali je svakako samo jedna od delatnosti kojim se bavi Studentski kulturni centar i nekako, opet kažem, najsvežije, pa smo od njih počeli. Naravno, domaćin u ime Studentskog kulturnog centra je Akademski folklorni ansambl ORO, ali pored njega zaista puno sektora postoji u Studentskom kulturnom centru, i akademski hor, i akademski ženski hor, i akademsko pozorište, i veliki narodni orkestar. I svi oni imaju neke svoje manifestacije koje su jako dobro poznate. Ali evo da dotaći ćemo se svih njih, ali oblast o kojoj smo možda najmanje pričali, je podjednako važna kao i festival folklora, kao i pozorišni festival Urban Fest ili festival diplomskog filma koji nas uskoro očekuje, ili horovanje koje takođe organizuje Studentski kulturni centar. Oblast izdavaštva. Nije slučajno što su ove knjige ovde ovako smo ih malo istakli, jer nekako čini se u moru festivala sve ono nekako nam ispod radara ostane izdavaštvo, a jako je važna grana kojom se vi bavite. Pa jeste, izdavaštvo je jedan od segmenata SKC-a. Da li da kažem na žalost, ali ono što se tiče, to izdavaštvo je bilo na mnogo višem nivou ranijih godina, pa i tamo 90-ih. Kako vreme ide, nemamo mnogo autora koji nam se javljaju, ali za sada je nešto što zadovoljava naše potrebe i naše mogućnosti. Između ostalog, ovo ovde što je pred vama, to je nešto što je najnovije. Hajde da počnemo od Nišlije Miloša Petkovića. Paladinova beležnica je u stvari zbirka priča njegovih neobjavljenih. Imali smo promociju, ali to je bilo nešto, kako bi se reklo, na mikronivou. Dobro, interno nešto. I spremamo, ne baš interno, ali tu promociju ove knjige Miloša Petkovića spremamo za sajam knjiga, da je... jer mislimo da je to ipak pravo mesto, mnogo posetilaca i to treba vidjeti. Ova druga publikacija koja je, igrom slučaja, koleginica sa Fakulteta muzičke umetnosti, ona je inače rodom iz Pančeva, to je Zvuk slobode, govori o New Wave pokretu na našim prostorima. Praktično to je nekih 40 godina posle od kad se New Wave pojavio na našim prostorima. Kad kažem New Wave, vi i ja pamtimo ta vremena, ove novije generacije ne, ali tu je ona jako lepo opisala i napravila jednu analizu šta se to radilo, kako se to, koja je to vrsta muzike. Tako da nam je to baš bio onako dobar pogodak. Odradili smo 5 promocija po Srbiji. To su sve naši partneri, Dom kulture, Studentski grad, Studentski kulturni centar, Kragujevac, tako dalje. Ostalo je da i tu knjigu promovišemo, naravno bila je i u Nišu.
uz pomoć profesora Aleksandra Sedlara, profesora Dragana Tomića i Firčija kao gosta, ostalo je da vidimo da i nju promovišemo baš tamo gde treba, a to je sajam knjiga. Naravno, mislim na Niški sajam knjiga. Ona je od asocijacije, ja moram da pročitam da ne pogrešim oko naslova, asocijacija za očuvanje i unapređenje rock'n'roll kulture, neki rock, dakle ta asocijacija postoji od 2001. I ova knjiga je proglašena najboljom u konkurenciji knjiga o rock'n'rollu nekada. Jer rock'n'roll je, ajde sad ja ne znam koliko i današnjoj omladini rock'n'roll je interesantan, ali od samog svog nastanka rock'n'roll je bio mnogo više od muzike. Rock'n'roll je način života i kad govorimo o tom novom talasu, takozvanom novom talasu u bivšoj Jugoslaviji, ljudi koji ga pamte znaju kakvo je to otkrovenje bilo i muzičko i generalno u svakom segmentu života. A još je interesantnije to što čini mi se, kažem, malo pre svako vreme nosi svoju muziku, ali ovim novim klincima kroz, eto, na različite načine predstavljen rok postaje sve interesantniji. Pa eto, možda je upravo i na ovaj način. Jedan od načina je ovaj način. Verovatno, iskreno da vam kažem, ja nisam znao da postoji asocijacija. Hvala vam baš što ste onako istraživački poneli po ovoj temi. Nagrada je stvarno i pre svega nam znači, pošto smo mi izdavači i naravno koleginici Snežani Vardi, autorki. I to je lepo odjeknula vest da, eto, knjiga, odnosno publikacija u izdanju SKC-a dobije tako, mogu da kažem, vrednu nagradu za oblast, upravo to što ste rekli. I to je nešto što je prepoznatljivo za SKC. Mi ne bavimo se time da su mnogo stručne knjige. Naravno, radimo i sa profesorima, asistentima, docentima Niškog univerziteta, sa njihovim publikacijama, ali radimo i ovakve stvari i mislimo da je tu u stvari SKC najpribližniji sa ovakvim temama kao što je ovo. Između ostalog, tu su i dve istorijske knjige, naše sugrađanina Saše Miljkovića. To su ti diplomatski dokumenti koji su vezani, naravno, to su neke arhive iz, pre svega iz Francuskog istorijskog arhiva, vezani za naše podneblje. Obe publikacije pomogu Ministarstvu kulture, što ukazuje na to da je tema vredna, da je treba podržati. Opet kažem, nisu to neka velika sredstva, ali nama to znači da u publikaciji možemo da kažemo da ova knjiga je izašla zahvaljujući Ministarstvu kulture, naravno i našem osnivaču Ministarstvu prosvete. Prosto tu sede verovatno u nekim stručnim komisijama mnogo stručni ljudi koji sinopsisa mogu da vide da li je to dobro i važno podržati, pa u tom smislu te dve publikacije su u poslednje dve godine i podržane. Ono što moramo da se, ajde kažem, moram da se pohvalim, a to je otkrovenje za Niš, a to je monografija o Svetislavu Tisi Milosavljeviću, Zaboravljenom Nišli, koji se nalazi na grbu grada Banja Luke, koji je sagradio Banja Luku, jer je bio prvi ban Vrbaske banovine. I imajući u vidu šta sve od publikacija o tom čoveku možete videti u Banja Luci i Republici Srpskoj, došli smo na ideju i mladi kolega Milutin Miltojević, master istoričar istorijskog arhiva, je smogao snage i rešio da on bude taj prvi Nišlija autor koji će da piše o Svetislavu Tisi Milosavljeviću. Da, kada već pominjemo tu temu, Studentski kulturni centar je i napravio, odnosno u produkciji Studentskog kulturnog centra, koprodukciji, je napravljen i film o Tisi Milosavljeviću. Medija centar je u stvari glavni Niš, glavni producent, ali su tu ljudi bili uključeni i to je jedna lepa priča. Mislim da je i bio na vašoj televiziji. To je jedna lepa priča za podsjećanje, istorijska, ko je bio Tisa Milosavljević, naš Nišlija, koji je nedaleko od vašeg studija rođen, živeo do određenog doba života i sve ono što ide uz to. Ali to je jedna posebna emisija, bi trebalo bude samo o njemu.
Dobro, bit će, ali evo kad već pominjamo tu vezu između Niša i Banja Luke i filmove i studentski kulturni centar koji, eto, prosto, da li u koprodukciji, radi takve priče, još jedan most između Niša i Banja Luke, još jedna velika ličnost je povezala Niš i Banja Luku, a upravo ste i na njega obratili pažnju, skrenuli pažnju svima nama. Mislim da su to nekako zaboravljeni ljudi. Radi se o Vladimiru Vladi Miloševiću i nadam se da ćemo uskoro i taj film imati priliku da vidimo. Građanin sveta, zaboravljen. Akademik bez adrese. Da, zanimljiva priča. Kad smo 2021. potpisali ugovor o, ajde da kažem, memorandum saradnje, poslovno-tehničkom saradnje sa Ustanovom kulture Banski dvor, krenula je ta razmena programa, bili su njihov kamerni orkestar, hor i tako dalje, onda su naši horovi išli za Banja Luku, folklorni ansambl, i to se pokrenulo. Igrom slučaja, Vlada Milošević je, u Banja Luci postoji festival Vladimiru Vladu Miloševiću koji organizuje Akademija umjetnosti Univerziteta u Banja Luci. I tu u nekom razgovoru sa profesorima koji su u organizacionom odboru, profesor Saša Pavlović pre svega, mi je napomenuo da li slučajno znaš da je Vlada Milošević, naš Banja Lučanin, jedno vreme živeo u Nišu. Imajući u vidu da je već film o Banu Milosavljeviću, čoveku koji spaja naša dva grada, i rodila se ideja, ajde da probamo i o njemu. Da probamo, kad kažem, u smislu da li možemo da dođemo do relevantnih podataka. I došli smo do nekih podataka. Nije nešto to onako kao što smo očekivali, iz razloga što su nam ljudi istorijskog arhiva i gimnazije 7 Stremac rekli da je mnoga arhiva uništena tih godina. Vlada Milošević je 1941. godine praktično pobegao pred ustaškim okoljem i došao, nastanio se u Niš sa svojom suprugom. Živo je u jednom selu, mislim da je baš i da je reč o Kamenici, privremeno, i predavao je muzičko u tadašnjoj muzičkoj školi Kornelije, koja je radila pri učiteljskom domu. Znači, Niš tada od 1941. do 1945. nije imao muzičku školu, samo je postojala Kornelije, i Vlada Milošević je, mogu da kažem, glavni pokretač u smislu da je napisao osnivačka akta, statut i sve ono što treba za formiranje jedne muzičke škole. I to je ono, ostavio tu, vratio se za Banja Luku posle Drugog svetskog rata i Niš 1947. dobija muzičku školu. Tako da je tu veza jako važna, pogotovo što festival postoji, pogotovo što, eto, već svaki godine za redom neki od ansambola gostuje, pre svega horovi. Gostovali smo i sa operom, našom operetom Služavka gospodarica, i ta veza je sve jače i jače. I uzeli smo na sebe koliko možemo sa tom ekipom, kao i koprodukcijski, da napravimo jedan film, da ostavimo, što rekoše Banja Lučani, da nam vi Nišlije niste došli, nikada ne bi napravili film ni o Banu, a toliko ga poštujemo državu, a kamoli o Vladi Miloševiću. Što je tačno, to je činjenica da ne postoji nikakav dokumentarni film, osim onih priloga iz nekih radioemisija, tamošnjih nekih TV. Ali film kao dokumentarac nije postao. Mi se nadamo da će to negdje na jesen, čekajući, pravo da vam kažem, kakva je ideja. Ideja je da ti profesori iz Banja Luke sa fakulteta, sa Akademije umjetnosti, da oni budu naši gosti. Da oni u stvari pričaju priču, zašto je to važno, da nismo stalno, mi jesmo domaćini, ali želimo i njih da vidimo. Ima tu par profesora i voljeli bi da se tako to lepo sklopi, da oni budu slobodni, da dođu u Niš i da tu premijeru negde gde god budemo rešili izvedemo, i da pre toga damo prostor njima da kažu nešto. Film nije
opterećujući, to je nekih 25-7 minuta, to ide onako lepo, šeta se, vozi se priča ili se, kako to kaže, Niš, Banja Luka, čas pričaju profesori koji rade i bave se njegovim delom, pa onda niški profesori Fakulteta umetnosti koji radi i obrađuju Vladu Miloševića, tu su neki istoričari i na kraju se pojavljuje i koleginica, ona je kustos Nacionalnog muzeja Republike Srpske koja ima, isključivo se bavi likom i delom Vlade Miloševića, koji ima jednu divnu izložbu sa njegovim instrumentima. To jako je lepo izgledalo na premijeri u Banja Luci. To je u stvari bila, ta izložba je u stvari bila otvaranje, odnosno najave premijere. Tako da sve to treba sklopiti, naći dobar prostor i ja se nadam na jesen da će Nišlije da budu pozvane da vide to. Lepo ste vi to sve uvezali. Evo, počeli smo sa izdavaštvom, pa knjige su različite, bez obzira što to sad, kako rekao ste, i nije komercijalna izdavačka kuća, Studentski kulturni centar svakako, ali može da se nađe zaista za svakog po nešto. Miloš Petković, čini mi se da je Dejan Stojiljković svoje neke prve radove objavio upravo, odnosno da je izdao Studentski kulturni centar. Miloš Petković spada u red najpopularnijih trenutno domaćih pisaca, pa je opet tu već pričao o rock'n'rollu, Zvuk slobode, Novi talas, jedna potpuno nova dimenzija, istorijski dokumenti, biografije velikih ljudi. I Miloša Grozdanovića sam. I Miloša Grozdanovića, značajnog iz više uglova, je li tako, što ste kao izdavači, što je po motivima njegovog romana i Akademsko pozorište izbacilo, ajde da kažem, predstavu koja Polanski protokoli koja pokupi nagrade gde god ode i nekom god festivalu se pojavi, nekako zaista pokupi i pažnju i nagrade i publike i stručnog žirije. Jeste, eto, to se pokazalo da, mislim, Miloš Grozdanović i taj roman koji je pisao, on ga nije ni pisao da to bude sutradan, da je očekivao da to bude predstava. Imali smo malo poteškoća sa adaptacijom. Aleksandar Mihajlović je tu dosta izgarao i uradio predstavu. Naravno, kad se piše roman, što sam ja kasnije saznao, kad pišete roman, a želite da vam roman bude sutradan na daskama, koje živo znači, vi morate da komunicirate i sa rediteljem, da biste znali kako je postaviti. Tako da, u pravu ste, evo, treći festival, znači u Makedoniji smo uzeli, Igor Ivanovski uzeo nagradu, sad smo imali u Banja Luci, odnosno u Laktašima, glavnu mušku. U Kragujevcu smo dobili specijalnu nagradu festivala. To su ta tri festivala gde je Polanski igrao. Imali smo i gostovanje van festivala u Kraljevu, naravno u pozorištu. Tako da se predstava onako vrlo primila, što ja kažem, u narodi, zato što predstavlja jednu epohu koja je svima nama poznata, to je epoha Gavrila Principa i sve ono što se dešavalo tih godina. Eli, kada već pominjamo te nagrade, nekako ništa se manje ne očekuje od Studentskog kulturnog centra. Mi smo se, ja se uvijek šalim, ali to nije šala, to je zaista tako. Kada god neko iz Akademskog pozorišta gostuje, kažem, traži se festival na kome vi niste pobedili. Jer čini mi se da nema festivala na kome Akademsko pozorište učestvuje sa nekom od predstava, da se ne pokupe nagrade i da nekako, naravno, uz svo poštovanje svih drugih, ali nekako da se zna kad god je festival, a dolaze Nišlije, da se zna da će nagrade neke sigurno otići u njihove ruke. To smo sad imali skoro jedan u razgovoru sa, mislim da je tu bio baš mladi kolega Šćepihin, i onda smo pričali koji je još tu bio i kažu nisu nas pozvali na INTEF. Jer kažu dosta je više nagrada vama. Ne, nego pa ja kažem kako da nas pozvao kad smo prošle godine 4 nagrade recimo, ili mislim da je neki drugi, kako da te zove, već im prošle godine uzeo dovoljno nagrada. Jasno. Šteta samo što je ta smetnja je govorno područje. Mislim, vi koliko ja znam, ono što sam se malo informisao, u Slovačkoj postoji festival, koleginica
naš počasni konzul Slovačke, Stella, mi je pričala da u jednom gradu postoji festival gde igraš na svom jeziku, odnosno praktično na maternjem, i gde postoji mogućnost prevoda. Simultanog prevoda. Da, odnosno, nešto i u Belgiji, nešto i u Belgiji postoji. Mi smo to probali prošle godine. Isto, ja nema mnogo tih festivala, tako da mi smo nešto ni pokušavali posebno. Ali područje bivše SFRJ, to je nešto što nam je za sada neka granica, međa gde možemo da šetamo od Slovenije do Makedonije. Napravit ćemo kratku pauzu, idemo na blok reklama, vraćamo se u studio vrlo brzo. Pratite emisiju Izoštreno, gost Predrag Jelenković, direktor Studentskog kulturnog centra. I evo kad govorimo o manifestacijama, festivalima koje organizuje Studentski kulturni centar, jedna od, pa od novih manifestacija, ispravit ćete me ako grešim, mislim da je od 2021. krenuo festival diplomskog filma i te godine su prvo bili diplomci sa Fakulteta dramskih umetnosti i, mislim, savremenih umetnosti ili kako je FSU, mislim da je bio u pitanju, bi već naredne godine to postao međunarodni festival. I evo, ovo je koja je sad već treća godina, četvrta godina. Četvrta godina. Iz godine u godinu sve veći broj filmova se prijavljuje i nekako je, baš je, za vrlo kratko vreme postao vrlo zapažen festival. Jeste, to je jedna ideja, pošto eto, imamo horovanje, imamo tu oblast muzike, oblast folklora, pozorište i praktično, ajde da kažem, da zatvorimo krug, da Studentski kulturni centar ima malo veze i sa, recimo, pošto imamo pozorišnu produkciju, da imamo veze malo i sa filmskom. I malo smo tu konsultovali se, lutali, Peđa Milojević, naš stari dobri prijatelj koji je dugo u filmskoj produkciji, još je radio i kod pokojnog Ljubiše Samardžića Smokija. Od tada se još znamo, to je neka 97. na filmskim susretima se upoznali i on je u stvari dao, ajde kažem, kumovao kako bi se zvao festival. Mi smo već to počeli da pripremamo, samo je bilo pitanje kako studente okupiti, a da, pošto u Srbiji imate nekoliko tih festivala koji se zovu studentski ovaj, studentski eko ili neki. I onda se rodila ideja da u stvari vi imate ciljnu grupu studente koji su diplomirali i sada šta dalje? On je diplomirao režiju ili će da, ako nema sponzore, morati da čeka neku svoju priliku. A ili će da krene nekim drugim poslom, da se bavi, što naravno nema odmah mesta za sve, da bi iskazali ono što oni to žele. I ajde da samo njima napravimo festival. Nema ih puno. Jer inače na fakultetima nema puno studenata na tim grupama. I eto, tako se rodila ideja festival diplomskog filma. Pravila su jasna. Tu ste u pravu. Prve godine, 21. smo pozvali i državne i privatne akademije u Srbiji što rade. I tu je bilo 6 filmova, svake večeri po 2 filma. Skromno smo počeli. E, onda, ajde da pošaljemo i drugima u regionu. Ista priča vezana je i za to govorno područje. I krenuli smo od akademija Ljubljana, Zagreb, Podgorica, Sarajevo, sve što Skopje, i to se proširilo. Te druge godine mislim da je nekih 12 filmova stiglo. I ono što je interesantno, što su počeli da reaguju i ostali gradovi u našem regionu, kad kažem našem regionu, mislim na bivšu SFRJ, što se sad recimo javljaju akademije, privatne akademije van ovih glavnih gradova. Pa smo imali prošle godine iz Bijeljine, pa smo imali... Hoću da vam kažem da... Dobar glas je daleko čuje, to je presto tako. Oni su sami glasnogovornici preneli. Ne treba vam nikakva reklama. To je neki njihov esnaf gde se druže, znaju putem društvenih mreža.
I evo, došli smo do četvrte godine. Naravno, ono što je jako važno, što su članovi žirija naši eminentni glumci, režiseri, producenti. Između ostalog, moram da pomenem pokojnog Metu Jovanovskog, bard jugoslovenskog glumišta koji je prihvatio tu ulogu da bude predsednik žirija na takvom jednom festivalu koji samo što je počeo. Ni mi nismo znali kako će to da izgleda, da li će to biti dobro. Ipak je važno da to bude lepo, fino, da bude pravo festivalsko veče, odnosno te večeri, te tri večeri, da imamo neke nagrade, da imamo neki protokol, da ne bude samo što neko reče od onih reditelja, kaže, ja sam mislio kad ste poslali pozivnicu u festival diplom, mislio sam da nemate ni binu, nego onako u dvorištu pustate, pošto smo mu prvo usmeno rekli, kaže, ja sam mislio nemate binu, onako ste se skupili, međutim, mi uvek to dvorište univerziteta gledamo da sredimo za taj festival, da je izgleda baš onako festivalski. Prošle godine nam je bila Dušanka Glic Stojanović, ove godine imamo profesora Milana Nikodijevića, imamo Draganu Mrkić. Iz Banja Luke nam dolazi Rok Radiša, koji je prošle godine imao svoj film na filmskim susretima, pisac i scenarista. Tako da sad, osim što smo proširili te pozive svim akademijama, sad smo I žiri postaje, da, praktično on se javio jer su upravo sa akademije prošle godine jedna od nagrada je otišla diplomcu koji je tamo završio režiju u Banja Luci. I to je festival koji nam je sada, ajde da kažem, najbliži, avgust mesec. To nam je od 20. do 22. tri dana pred filmske susrete. Onako baš lepa uvertira za filmske susrete, zaista. To je tako i bilo i... Selektor je Dejan Dabić i umetnički direktor festivala. Predrag Milović je kreativni producent, odnosno kreativni direktor u smislu pisanja scenarija, režije, kako izgleda to svako veče. Da svako veče imamo i razgovor sa ovim rediteljima ili neko od njegovih glumaca ko dođe, mentora. Obavezno u ta tri dana radimo i jedan okrugli sto na temu ko je tu prisutan. Prosto tema je ne najavljujemo ranije, zato što se već prve večeri festivala ko dođe od gostu i dogovorimo koja je tema. Tog drugog dana, obično u 12 sati u prostorijima SKC-a, radimo da li to dokumentarni film tema ili tema diplomski film ili neke perspektive i mogućnosti dokumentarnih filmova itd. Ja ne znam koliko ljudi koji nisu prisustvovali mogu da zamisle kolika je to lepota i koliko je to... Kako je važno za te mlade ljude svakako, ali kako to divno izgleda u dvorištu Banovine i projekcija filma i ljudi koji dođu i koji dođu da budu publika zapravo i sami učesnici i svi ti komentari i ta jedna divna atmosfera koja zaista svima nekako daje, tim mladim rediteljima daje neku novu snagu na početku karijere. Jer upravo je ovo što vi kažete, ili nije ovo što su, nije tamo nešto da je neka projekcija za dvoje, troje ljudi, za dva, tri stručnjaka, kritičara koji će to pogledati ili mentora. Ne, projekcije su divne sa ljudima iz akademskog pozorišta koji tu negde koordiniraju sa celom tom pričom. Oni dodeljuju neke od nagrada. Zaista ste se potrudili da to baš bude priča onako suštinski za mlade ljude koji su na početku svojih životnih karijera. Tako je. Stvarno se oslanjamo kad je taj festival, bez obzira što oni imaju svoju ulogu i na Urban Festu, ali kad je festival diplomskog filma, baš veći deo posla nose naši članovi i članice Akademskog pozorišta. Imaju svoju nagradu koju oni daju, stručni žiri daje zlatnu, srebrnu i bronzanu desetku. Nagrade nisu novčane, samo eto tako prosto pospešuju za dalje rad. Zvanično smo ušli u nekakav registar nekih festivala i to njima znači. Postoje još dve nagrade, autorski pečat i nagrada publike na kraju i nju smo uveli. Tako da, lepo je to, to je lepo, lep festival i to se
i sa tehničke strane, u razgovoru sa ljudima iz tehnike, odnosno koji su vezani za studentski kulturni centar i naše saradnike, nekako to najlakše se izvodi. Naravno da svaka tehnika je ono, kritična može da bude u tom trenutku kad vi radite festival, je to sve uživo program, što vi znate najbolje, ali trudimo se da nemamo nikakvih gafova. Jedan, u stvari dva jubileja nas čekaju ove godine. Ajde da krenemo malo koji će prvi biti obeležen. Akademski ženski hor obeležava 20 godina postojanja i to će biti negde polovinom novembra meseca, je li tako? Tako je, to smo planirali za 15. novembar. Profesorka Ivana Mirović, razgovarali smo da je to neko idealno vreme. Očekujemo goste iz Grčke, jedan grčki hor. Tako da, nadam se da će to, još uvek nismo ušli u samu pripremu, to pre svega sa stručne strane profesorka Mirović radi, šta će biti, koje izvođenje, da li ćemo imati pored grčkog hora još neke goste, vidjet ćemo. Potrudit ćemo se da i jednu publikaciju koja nije baš vezana za ženski hor, gospođe Masoničić, koja je radila, ona je pevala u akademskom horu i koliko sam mogao da vidim iz onog sinopsisa, ona je u stvari napisala priče sa putovanja tada dok se ona ba aktivno bila u horu i gledat ćemo da to bude prateći deo samog obeležavanja 20 godina postojanja hora. A kad smo oko 20 godina postojanja, još jedan festival puni 20 godina. To je, evo, više puta pomenuti Urban Fest, festival studentskih i omladinskih pozorišta. Tako je. Ove godine 20. rođendan. Tako je. To nas čeka. Vratili smo se u termin meseca novembra, kako je sve nekad počelo. Iz nekih tehničkih razloga, ništa tu nije bilo strašno. Umetnički direktor festivala i čovjek koji najviše izgara u tome, osim, naravno, i ljudi iz zaposlenih iz Studentskog kulturnog centra, Aleksandar Mihajlović se složio. Ostaje samo da vidimo, prošle godine smo radili festival u Niškom kulturnom centru, ostaje samo da vidimo sa njim da li ćemo biti na istom prostoru ili ćemo nekih od prostora od pozorišta, da li narodno, i sad pogotovo što smo dobili malu scenu koja je dosta olakšava sve to, ili ćemo Lutkarsko, to je da dogovorimo, da vidimo u stvari pitanje termina, u stvari slobodnih, da li su slobodni termini kad nama to bude. Ali i tu se dešava ista stvar kao, ide se da kažem, sa svim ovim festivalima koje smo do sada pominjali. Iz godine u godinu raste broj prijavljenih, sve veći broj i pozorišta i omladinskih i studenta se prijavljaju. Prošla godina je bila rekordna u ovih 19. Hoće li ova premašiti? Pa, za sledeću nedelju smo planirali sastanak sa Aleksandrom Mihajlovićem, jer je već zvao i rekao je već počinju da zovu. Tako da vidjet ćemo, mislim da u narednih, ajde kažem, 15. dana ćemo možda načelno znati, ne baš odmah ko se odazove pozivu, dok krenu naši pozivi, popunjavanje aplikacija, konkursa i tako dalje, ali prošla godina u pravu ste stvarno je bila rekordna. Dobro je, imali smo i sreću što smo na vreme odredili da to bude Niški kulturni centar koji ima mogućnost one svoje dve sale. Pa možete da radite paralelni program čak ako je potrebno. Tako da je to olakšavajuća okolnost. Kad ste vezani već za jednu scenu, onda to malo ide sporije i nema mnogo prostora da više predstava pozovete. I evo, ovako i kroz priču pomenuli smo i folklor, i hor, i orkestar naravno, i pozorište, i izdavaštvo, i dosta i tribina organizujete, dosta specifičnih promocija u specifičnim prostorima. Vrlo često ne budu to klasične promocije u kamernim atmosferama. To je bio tehnički jedan problem naše sale gde smo imali jedan prokišnjavanje, tako da mi imamo sasvim dobar prostor. Nego smo morali malo da pravimo pauzu pa da se šetamo.
što se ali pokazalo... Ali dobro, i to šetanje pokazalo se pokazalo da, pokazalo se i to je stvar. Lepa stvar. Ali hoću da kažem, upravo sve to objedinjeno tako zapravo pokazuje zašto je studentski centar, studentski kulturni centar i zašto kada govorimo o tome, ja ne samo ja, već mislim svi, toliko ističemo tu posvećenost mladim ljudima. Mi smo generalno društvo koje je sklono da lepi etikete i da kažemo ovi naši mladi ništa nisu zainteresovani, ništa ih ne interesuje, u naše vreme bilo bolje. Kažem, skloni smo da delimo etikete, a da ne ponudimo alternativu mladim ljudima. Studentski kulturni centar radi upravo suprotno. Dakle, da alternativu tim mladim ljudima. Dođite, na raspolaganju vam je ovo, ovo, ovo. Možete da pokažete sve svoje talente, možete da se družite kvalitetno, možete da kvalitetno ispunite svoje vreme. I to je zapravo svrha svega ovoga što vi radite. Pa jeste, eto, recimo, dobro ste pomenuli. Mi smo... Sada bio je u mesecu maju i junu, smo pokrenuli tu te radionice na temu karikature. Vaš kolega i naš sugrađanin poznati Saša Dimitrijević nam je dosta pomagao o tome. Nije bilo previše prijavljenih, što je bilo malo začuđujuće, imajući u vidu da imamo Akademiju umetnosti, da imamo srednju umetničku školu, ali dobro, ne odustajemo. Mali broj se prijavio, to je sve besplatno. Saša Dimitrijević je radio sa njima. Tih 6 nedelja koliko je on odredio da je to dovoljno za jedan početak, ako neko voli da se bavi karikaturom, nekakva prva faza ili kako se to već zove. I sad na jesen, ajde kažem, kad krenemo ovaj jesenji deo, zimski semestar, krećemo opet sa tom školicom, odnosno sa tim radionicama na temu karikature. To je eto nešto novo što smo ubacili. Ne zaboravimo psihološko savjetovalište za studente. Psihološko savjetovalište koje je ujedno vezano i za Savez studenta i za Studentski kulturni centar. Koleginica Jefimija Kocić je sa Fakulteta umetnosti radi neke specijalne radionice sa studentima. Kada je u pitanju, to je takozvani segment ekstenzija, kako se zove škola, na temu mapiranja, o tom potom da sad mnogo ne najavljujemo, ali očekujemo da vidimo i taj proizvod. Isto je bilo malo prijavljenih, ali u redu, da vidimo kako to izgleda. Verovatno ćemo sledeći put da imamo malo više prijavljenih. Tako da, eto, gledamo da pokrijemo sve. Nemamo, naravno, ono što je vezano, to nema veze sa kulturnim događajima, kao što su škola IT-a, jezika, to već ne, ali ovo što možemo da pokrijemo, trudimo se da to bude onako primereno našim studentima pre svega. Studentski kulturni centar je u stvari taj uslužni centar kada su u pitanju studenti Niškog univerziteta, ali naravno otvorena su vrata i svim drugima. Ne morate da budete student Niškog univerziteta, a možete da budete član našeg bilo kog ansambla ili da posećujete naše neke radionice, školice ili učestvujete u našem radu. Ko će li biti koncerata, najlepši prostor? Kada već govorimo o prostoru, dvorištu univerziteta... Da, ispustili smo da kažemo nešto što smo onako ponosni. Smo 2. jula napravili tu veliku, moram da kažem, veliku operu. Verovatno se kolege Stanisavljević i drugi profesori ne slažu sa tim u odnosu na onu malu što smo imali operetu, mislim, ona još uvijek postoji, Služavka gospodarica. Ovo je opera koja je 2. jula imala svoju premijeru u Nišu, nakon toga još 2 koncerta u Makedoniji. Tako da, eto, to nam je sad onako u žiži interesovanja. Tog dana, te večeri, je pala kiša i rešili smo, baš zato što je bilo malo gledalaca, da ponovimo to, zavisnosti od termina, tehnike, slobodi da građani Niša ipak to vide, jer je prelepo to izgledalo. Didona i Enej, tako je, to je u pitanju, to je taj, koleginica bila je gošća kod vas iz Makedonije, režiserka, tako da je to vrlo lepo, lepo je primljeno dole i to nam je plan. Pomenuli ste koncerte, veći deo koncerta ove godine je upravo kreće iz tih tehničkih razloga. Krajem avgusta i skoro ceo septembar, svaki vikend su nam gosti tu. Počeši, kao vidim da su se već krenuli sa
reklamama i električnih orgaza, party breakers, svi oni koji su trebali da budu u junu, kad su rezervisali svoje termine, zbog tehničkih, ajde kažem, uslova, uvođenja gasa, i morali smo da to selimo za septembar mesec. I to su neki termini. Ne bih da sad pričam o terminima, jer je sve to nešto što je i promenljivo u slučaju kiše i nevremena, ne daj Bože, ali mislim da ćemo da nas vreme u septembru posluži, jer ima dosta onih koji su već uzeli karte za taj neki jun mesec i prosto čekaju taj događaj da ih ne bi sad obeshrabili. Aj, mislim, oslušati koncert i biti na koncertu u dvorištu Banovine, nema boljeg doživljaja, to definitivno. Lepa godina, na polovini smo godine, lepi događaj i organizacije Studentskog kulturnog centra nas čekaju i do kraja godine. Da, i Nisomnija će biti kod nas u dvorištu. I Nisomnija, je li tako? Da, od prošle godine su kolege iz Niškog kulturnog centra uradili i videli da im dvorište tu nekako najviše godi i prija. I nekako i ti autori i ti izvođači pripadaju tom dvorištu. Eto. Sklopila se priča, uglavnom su to i rock'n'roll bendovi i neki drugi bendovi, ali nekako pripadaju i tu, jer dvorište univerziteta, takozvana Banovina, od uvek šalje tu poruku da se tu sluša dobar i svira dobar rock'n'roll. I svi oni bendovi koji dolaze van, nije samo rock'n'roll. I svira i sluša dobar rock'n'roll, i čitaju dobre knjige, i gledaju dobre predstave, i dobri diplomski filmovi, i vežba se tu malo, i da se peva, i da se igra, zaista stecište divnih, talentovanih ljudi i nešto što je definitivno na ponos našem gradu. Hvala vam puno što ste bili gost televizije Belem i radujem se. Već se sad radujem svim ovim sadržajima koje ste naveli i najavili, a sigurno sam i naši gledalci. Hvala vama na pozivu, hvala televiziji i ekipama Belem i, jer nas stvarno pratite onako kako nismo čak ni očekivali. Pa i mi se trudimo da uhvatimo korak s mladim ljudima, kako drugačije. Hvala i vama, poštovani gledalci. Ostanite uz Belem i prijatno večer.